Na osnovu svega ovo sada što je rečeno, na osnovu tvog bogatog iskustva, ja i ti smo drugari 30 nešto godina, ovo kuda ide Srbije je katastrofa. Šta dalje i kako ti vidiš rješavanje ovog problema i šta da radimo? Ne možemo, mi smo fajteri. Da. Ne možemo sedimo skrštenih ruku. Da, da. Pa vidi, Branko, ja sam zato i došao ti kažem, moju sugestiju, da znaš prvo da prepoznaš koji su igrači u igri i sa čim se suoče. I ja mislim da smo to jasno uradili. I objasnili šta je služba prava, a šta je ova. Sad ću u analitici najboljih službi, a ipak smo mi neki specijalisti za ovo, smo odavde rođeni i odrasli, pristup bi morao ovakav da bude. Prvo što kaže profesor Cvetinović, šta je četiri oči naše? Prvo, tačna dijagnoza. Ja mislim da možemo i da moramo da se složimo u dijagnozi da srpski narod u svojoj istoriji nije bio ovako, kako da ti ponižen, teškom trenutku. Jeste. Još je ovo blaga reč. Ako analiziraš i uporediš, vidjet ćeš da mu je lakše bilo po Turcima. Časna reč. Ono što su Turci tražili od srpskog naroda, bio je porez od 10%, desetina. I tu je kraj, tu se priča završava. Bilo je i janičara i odvođenja dece u sepetima, ali crkva nije dirana, mogu si da budeš u crkvi, mogu si da budeš zemljoradnik i da radiš svoj posao i da plaćaš desetinu. Ko je teo da napreduje, uzimo je islam. I menjao veru, ko je teo da napreduje. Ali danas, porez prevazilazi 10%. Ne postojiš. Od crkve više nemaš zaštitu. Jer smo zaključili da je dolžnička. Da nije tako, crkva bi se svaki dan oglašavala nekim saopštenjem, dajući duhovnu podršku narodu, citirajući neki citat iz Novog Zaveta, sugerišući ljudima šta da rade, dajući mu duhovno vođstvo i kompas, da se ne izgube. Crkva je saučesnik u ovom što se dešava. Ne daje svoju viziju kosmeta. Ne kaže braćo i sestre Srbi, verujte, doći će dan. Borimo se, daj da budemo zajedno. Jednostavno čuti, nema je. Znači, šta hoću ti kažem? Tačna dijagnoza, znači, tačka broj 1. Znači, tačna dijagnoza... Presek stanja. Presek stanja, bravo, bankarski rečeno. I tačno da znaš kakav je balans. Doći ćemo do toga da je tkivo srpskog naroda toliko teško ugroženo da pričamo maltene o stanju raka. S tim da to nije slučajno. To stanje raka je proizvedeno. Prvo, čak smo i ciljeno bombardovani. I rak je tu posejan. S tim da je ovo druga faza, a ljudi toga nisu svesni, jer to je sad opet ono metoda kuvane žabe. Mi smo u loncu, gde je dodano tačno koliko treba vegete, soli i svega, da sad u ovom trenutku u Srbiji vlada stanje društvenog raka. Posijan je društveni rak. Ljudski odnosi su ružni nego ikad. Ubistva, nasilja u porodici. Nikada manja vera nije bila u narodu, u svoje sposobnosti, u svoju naciju. Srpski narod kad je bio pred fizičkim uništenjem Prvog svetskog rata, pa je bilo za kralja, Boga i otadžbinu. Za kralja, Boga i otadžbinu i nije se dao. I najteži trenutak je mogao da opstane jer je bio zadojen verom i nadom u Boga i u otadžbinu svoju. Danas nema te vere. To je ono što je najgore. Najgora stvar koja može da se desi jednom narodu i čoveku kada izgubi veru u Boga. Da. To se desilo kod nas. To je smišljeno urađeno. I sada deluje taj društveni rak. Ja pričam sada da objasnim dijagnozu da ustanovimo. Znači, mi smo sada u jednom velikom čancu
da ima mesta za 6 miliona, da ima hrane za 3 miliona. Mi sigurno imamo 2 miliona ljudi koji gladuju u ovom trenutku. Dok s druge strane imaš bandu koja beskrupulozno samo pravi poslove i otima. Napravljena je država po meri doušnika. I ima vojsku. To su sad razlozi za pesimizam, jer ne možeš da uradiš ništa. Imaju policiju, imaju ceo sistem sekuritatea, znači doušnika koji radi, jer to je jedino objašnjenje kako je Vučić od njega i Tome, kad je bio sam pre nekoliko godina, stvorio totalnu kontrolu u čitavoj državi. Znači, radi se o tome da su svi resursi njegovi. Znači, ti sad nemaš nikakvu šansu u onome što se zove demokratija, da se pojaviš, jer je on jednostavno svaki dan i na nacionalnoj televiziji, i u Pinku, i u Happy-u, i prodaje narodu priču o blagostanju. Ovo je dijagnoza. Tkivo objektivno, objektivna situacija, je da je tkivo srpskog naroda toliko ugroženo, da je to bez presedana u njegovoj istoriji. Znači, sad smo konstatovali dijagnozu. Jesmo se složili u to? Da. Bravo. Znači, to je dijagnoza. Sad treba da odradimo terapiju. I da imamo strpljenje i poverenje da se to desi. Šta smo propustili pre dijagnoze, odnosno ono posle dijagnoze? To je tačka 2. Reagovanje na prvo zvono. Trebalo je reagovati odmah na prvo zvono. I to je propušteno. Šta je to? Pa prvo zvono, recimo, velika šansa za prvo zvono bio je, na primjer, 5. oktobar, koji je prevara nezapamćenih razmera, jer je izdan narod, yes, koji mu energiju doneo, to je bio trenutak, to je bilo to zvono, da se ceo taj zločinički aparat, znači, demontira, uništi. To je najveća greška Đinđića. Najveća greška Đinđića. E sad vidite, da je to urađeno? Da. Ono što su radili Rumuni, sklonili sekuritate. Očistili sistem. Očistili sistem. Istočna Nemačka otvorila dosije. Zna se ko su, svi dožnici koji rade u glavi, koji su povezani. Znači, u Rumuniji žena državni tužilac u jednom danu 100 tajkuna uhapsi. Mlada žena. Mlada žena. A zašto? Pa nadi, ono što sam ti rekao, tajna služba se drži pre svega ustava. Ja. Štiti ustav i državu i svoje ljude. I niko ne sme da je dira. Niko ne sme da je dira. Da, ona je služba stoji iza nje. Služba stoji iza nje. Da. A ovde služba radi o glavi. Zašto? Jer služba radi za Vučića. Privatna prća njegova. I sad imat ćemo na vratu i ti i ja. Znači, nije ispoštovano da se odreaguje na prvo zvono. Kad propustiš prvo zvono, razvija se bolest. U ovom trenutku to je rak. Težak rak. Društveni rak deluje. Mi smo sada došli do toga da se mrzimo između sebe. Cijela scena medijska, ljudi to ne primećuju, u opštoj pometnji, došlo je dotle da se traži krv, jedni i drugi. Sad ne postoji, ne može da budeš normalan čovjek. Ili si za Vučić, ili si protiv. Želim da bude normalan čovjek. Evo, ja sam dao rezultat, uradio sam film o Jasenovcu, koji ne može ni da se vidi. Želim normalno da živim, da radim, da se bavim. Profesija. Profesije ne postoje. Samo postoji podobnost. Ako si u naprednoj stranci, imat ćeš komad hleba, ako ne, ne postojiš. Sikter. Pa rekao je sikter. Ha, to nema na svetu. Dalje, sledeći stran. Znači vidi, znači, to su dva. Propušteno je. Znači sad je, mi sa neprijateljima našim, zapravo, činimo uslugu veliku. Zašto? Mi se koljemo između sebe, ko pacovi, kad se nađu u jami gde ima hrane za 4 pacova, a pacova je 12. I onda pacovi moraju da se glođu između sebe i poješće između sebe. E to je ono što je nametnuto sad srpskom narodu. Da se glože između sebe. Da. Imamo podeljenu Srbiju, imamo dva sveta. Neku opoziciju koja sa toj nije posebna priča. Izbušeno, ne postoje. Ne, čekaj. Ali opet postoji jedna grupa ogromna ljudi, jedan svet koji je totalno drugi od Vučićevog sveta. I imaš jedan drugi Vučićev svet. I treći ne postoji. Mesta nema za normalne ili za treće.
Čekaj, kako nema kad 70% naroda ne zna za koga da glasa? Neće ni za opoziciju. Ne, ali ne postoje oni na sceni. Hoće. Aha, na sceni, da. Hoće. Oni nema za to, to je naredno postavljeno. Pa to hoće ti kaži. Znači, ja pričam ko postoji kao igrači. Da, da. Gledam ko su igrači. Jedin Kurta i Murta. Samo to. Znači, to zapravo, šta to sad znači? Došli smo do toga da zapravo nemaš nikakav izbor. Znači, izgleda kao izbor ili glasanje, ali ti u stvari nemaš nikakav izbor. To je smešno. Jer nemaš ovu masu 70% koji su ubijeni u mozak. Zašto? Propušteno je reagovanje na prvu zvonu. Raširio se društveni rak. Došlo do nesreće, ljudi se mrze između sebe. Počinjavaju ubistva u porodici, jedni druge i tako dalje. Znači, nezapamćeni zločini. Nezapamćeni zločini. Sestra ubija brata, ne. Ovaj siluje čerku. Ne, to, ali čekaj, to je masovno. To je masovno. Da. To su sad masovno. I to se stavlja udarne ove medije. I sad oni bombarduju s tim, zašto? I sad ubiju neko, dalje. To se dešava, se to ludilo, ali evo ima neko ko radi, ko ne spava, ko stvara, ko pravi puteve ili šta znam. Ko stvarno radi, to je taj privid normalnosti, istovremeno se prave neviđene neke talk show emisije, budalaštine, zadruge, reality, čisto da do daske mind control naprave, kontrolu uma i slude narod, da bi se lakše s njima manipulisalo. Jer ima ko misli, ko radi ispravno i kako treba, a ovo je ceo haos koji postoji. I on, znači, kriju se. I on, Vučić je tu vele majstor tog zla. Vele majstor tog zla. E, pazi sad. Znači, napravili smo dijagnozu. Nismo reagovali na prvo zvono i sad mi treba da rešimo pitanje terapije. Kako da izlačimo to. Znači, traži se veliko strpljenje i poverenje, ali terapija mora da bude pravilna i tačna. To je sad preduslov svih, kondicio sine qua non. Preduslov svih preduslova. Znači, osnovni preduslov braniti se prvo, saznati i širiti istinu. I ja u tom smislu hoću da kažem da je ovo velika stvar, što si ti, pored celog posla koji si radio, nekako istina te sama dovela do ovde, do ovog stola i stolice, da si shvatio sada da je važno širiti istinu. Bez toga je sve besmisleno. Besmisleno. A istina će vas osloboditi, kako kaže Isus Hrist. E, znači, Branko, mi smo sada u situaciji da prvo treba otvoriti ljudima i dati im znanje. Da prepoznaju situaciju. Onda će svi moći da odreaguju. Važno je da imaju veru. Jer srpski narod uz sve toga je snašlo. A kažem, ovo je najniža tačka. Bravo. Ako gledamo, ako merimo, znaš, mi smo u vojsci, ja sam 63. padobrasko. Pa moralno stanje jedinici, borbena gotovost, to je najvažnije. Jeste. To osnovno. Yes. E sad ti samo se pitaj kako je moralno stanje našeg naroda i borbena gotovost. Nikad nije bilo na svih dana, u istorijskom smislu. Ne. Jer sam ti rekao, i u najtežim trenucima pa smo bili uz Boga i sa verom, za otadžbinu. Yes. U ovom trenutku ljudi su toliko ubijeni da je to presedan svih presedana. Znači, mi moramo da povratimo nekako veru u Boga, veru u našu porodicu, da se tu borimo na mikro nivo, ali da otvorimo ljudima oči, da budu svesni toga i da prepoznaju ovo čemu smo pričali, šta je uzrok te dijagnoze koju smo rekli, da bi onda ipak, jer nema drugog načina, ispravnim glasanjem ili još bolje revolucijom, kao što je bila kad je srušen Čaušesku i sekuritate, da bi u jednom trenutku nestalo zlo. To je ono što se meni nameće. Jedini način, znači imati svest i znanje o tome šta te snašlo, da znaš dijagnozu i da znaš terapiju. Znači moraš da se lečiš tako što ćeš da uradiš suprotno. Gledaj, 75% ljudi ne zna za koga da glasa. Zašto ne zna da glasa? Ne, čekaj. Ne zna za koga da glasa, zbog ovo što smo rekli, Kurte i Murte. Nema izbora. Mora novi izbor da im napraviti. Znači, nema osobu i čoveka, a to opet smišljeno je napravljeno da bude baš tako, da nema za koga. Samo da ovi postoje kao igrači na sceni. Vidi, naša ideja je da napravimo
potpuno tim, ne jednog čoveka. E pa, da, tim, da. Tim. Znači, ne mogu ja da pričam onome što si ti kao istraživač novinar i ovo. Ne može onaj što je inženjer da priča. Znači, svako treba u timu, pošto je mnogo veliki problem. Svako ima svoje. Svoj zadatak. Tako. Jer mnogo je veliki problem naše propasti. Pa vidiš šta si sad rekao. Pa sad ti rekao glavnu stvar. Hoće ti kažem kako se zove taj projekat. Kao? Taj projekat što mi treba da radimo, o kome si ti rekao, dozvoli mi da nazovem najbolja ekipa, najbolji tim. Evo, mi smo sad bili na svetskom prvenstvu. Znaš zašto smo izgubili? Nismo imali beka. Da, ne može Jokić da igra kad nema beka. Jeste, jeste. Pazi, ne može Bogdanović. Da. Pazi, mi volimo košarku. Jeste. Mi volimo, to nam je Zenica ovo. Ne, verovatno. Ponosna. Znači, mi smo bili bez beka. Jeste. Vidi, kad smo imali beka, Bodirov, pobedili smo Ameriku. Kad smo imali beka, Teodosić, pobedili smo Španiju. Sad si bio bez beka. Jeste. Vidi, šta ima da traži bez podcenjivanja? Jović, jeste. Micić, jeste. A onda onaj... Šesta liga. Čekaj. Da, ne, nije čekaj, bitno. Stani, bre. Onaj Lučić. Šta će oni protiv Rike Rubija, NBA igrač, MVP svetskog prvenstva, protiv, znači, Ljulja, pa i Ribas je odličan bio. Strašan. I Rudy Fernandez. Pa kako? Znači, ne možeš. E sad, a vidiš šta je Vučić smislio? On je ovako smislio. On, ne, mislim, to je fantastično. On je patentirao nešto što u istoriji sveta ne postoji. Ministar odbrane, čovek koji nije bio jedan dan u vojsci. On ima veze s vojskom. Pazi kako ja kao padobranac, elitni 63. padobranske, bez pretjerivanja da kažem, naravno. Možda i najbolji u svojoj generaciji, treba da gledam na to. Evo, pa najbolja je bila 63. A ne, jeste, ali kako da gledam ja na to kada ti je ministar i komandant, čovek koji jedan dan nije bio u vojsci, nema veze s vojskom. Katastrofa. Katastrofa. Ajmo dalje. Pa koliko takvih mesta imaš u vladi? Znači, kao ministar policije kod koga si išao tamo slina. Ministar policije, čovek koji jedan sat nema operativnog rada ili iskustva u policiji na policijskim poslovima. Znači, ovo pričamo da bi pokazali kakva nam ekipa treba. Ne, prvo da konstatujemo kakva ekipa je na sceni. To nije teško. To ja... Čekaj, znači, imaš ekipu, naša, ti ja smo selektori sada, i članovi te ekipe. Mi pravimo najbolju ekipu. Naravno. Znači, to je projekat najbolja ekipa. Jeste. A oni vidi šta je sada. Imaš ministra policije koji jedan dan nema operativnog rada. Imaš prvog čovjeka vojske koji nije bio jedan dan u vojsci. Zatim, kičma države. Najvažnija funkcija u državi. Služba. Služba. Keramičar. Pa dobro, on je bio to, imaš čovjeka koji ima, pa minas kafe. Da, nije zanto. Pa sam spadao. Ali čekaj, ali to je bio partijski rad. I sad pazi, i sad imaš ekipu. I sad ta ekipa, oni hoće da igraju tamo na svetskoj sceni sa Francuskom, sa Italijom. Pa te, smeji. Pa čekaj, pa to je cirk, ovo crtani film. Pazi, Marić, on glavni čovjek za medije. Da. Mucar čovjek došao iz Gornjeg Milanovca, doživao dane jer treba Vučiću. Slavne dane doživao. Ali, šta pitom mora da radi? Da slučajno nema prostora, nemoj da se slučajno pojavi Danko Vasović. Naprimjer. Ili neko ko zna nešto. Jer onda se ruši ta piramida odnosa. Ili mora da padne sad ceo dolušnički sistem, da bi, ako bi se bilo šta razrešilo. Ali kako ćeš ti sa ovom ekipom, predsjednik vlade, Hrvatica, pa neka je, nema veze što je... Ne, nema veze što, što ona nema pojma. Pa čekaj. Ona ne zna da govori. Pa čekaj, stani. Ona ne zna da govori. Pa čekaj. Koje su to ekonomske kvalifikacije? Nikakve. Diplomatske? Ona ne bi u kompaniji bila onaj što poštu nosi, referent. E sad vidi ovo. I sad, a znaš šta je politika, šta je međunarodni odnos? Pa to je svetsko prvenstvo svaki dan. Yes. I sad ti imaš ekipu i Vučić, koji je kapiten tog tima, i sad imaš špansku ekipu, imaš američku, imaš rusku ekipu. Zamisli kako tebe sad gleda Putin ili šef KGB-a ili sa grupom indijanaca, yes. Sa grupom indijanaca, a on kaže ovako, vidi ovako. Kaže, neću ja, kaže, ni zapad, neću ni istok. Pa čekaj, ti znaš mafiju. Ma mafija prvo ubije, najviše nervira onaj dvoličnja. Jeste, dobro. Koji je rekli za ovo? Mi smo to do vrhunca doveli.
Pa čekaj, kako ti verujem, bre? Pa prvo će tebe da ubije, bre. Dupljaki. Pa jesi normalan, bre, ti? Pa, tu se radi o životu i smrti. Da. Pa ti sad pričaš, meni je strateški cilj Evropa. Da. A onda ovde šta moćiš sa Rusijom? A ovaj zna da je osnovni cilj postojanja Evrope da ga raskomanda velikog medveda i da uzme celo rusko bogatstvo. Da je zato stvorena Evropska unija, objasnio sam. Da je zato stvorena Evropska unija, Hitlerov plan, originalni izvor, koji je posle finansirao Alan Dulles. United States Committee, United Europe, tako je stvoren. Yes. A ne ovo što pričaju bajke. Ugarčelik, smešan. Čekaj, Ugarčelika sad formiraju oružene snage. Yes. Pa je, znaš da je zato Pavelić dao danak u krvi najbolju satniju, domobransku 5000 njih koji su bili pod Stalingradom. Yes. I zato su ispoštovani. Od Nemačke. Ispoštovani. Dali su danak u krvi i to je to. Da. E sad, ti kažeš, hoću Evropu, to mi je prioritet. Pa čekaj, šta tražiš onda tamo? Šta tražiš ti u Rusiji? Šta tražiš tamo? Idi onda u Evropu, ja ne kažem, ajde. Ali daj reši onda sam sa sobom ko si i šta hoćeš. Ne možeš da lažeš, brate, pa nije to crtani film, bre, pa to je raf. Pa čekaj, to je nemoguće, znači, pazi, zakone fizike kažu, pazi, još je Heraklit rekao, u jednu te istu vodu ne možeš dva puta ući. Pa fizički je nemoguće da jedno, mada sad ima teorija da jedna čestica subatomska, može da maltena se pojavi na dva mesta. Ne možeš ti po zakonima fizike da sediš na dve stolice i da budeš na dva mesta. Dobro, sad je kraj, sediš... sad je kraj toga, sad neće više ne, to ni to nije rešeno, još nije rešeno, da. Nije kraj. Da. Još naša spoljna politika nije izdefinisana. E sad pazi, sad Albanci naprave ovoga, cirkus, napadnu Srbe, ti nešto pretiš tamo, onda kažeš, pa nismo mogli ništa da uradimo, jer to bi značio sukob s NATO-om. Pa šta se traži, šta se naoružavaš onda? Znači, to je beskorisno. Nećeš sukob NATO, je u redu, tačna procena. Ispravna procena. Ali šta radiš onda, šta se petljaš, šta radiš? Ovo je, gledaj, velika šahovska igra, koja odiš veliku šahovsku igru, staviš rusku bazu na... Da, ne, ja prvo kažem da osnovnu stvar moramo da rešimo. Ko smo i šta smo i šta hoćemo. Da idemo. Šta ti hoćeš? Prvo reši to pitanje. Dok to ne uradiš, dok radiš ovako, ja samo mogu da te gledam kao neviđeno pomoglo čoveka. Evo, Šešelj je bio u zatvoru, u odsudnom trenutku, ja te izdam naprijed novu stranku, otmem, uradim bilo šta drugo. Čekaj, ti si to zvao jaje. Kad to... kažeš ono, kad drug izda tebe, kome si ti sve uradio, Jaje. Ti kažeš, nemoj da si jaja. Yes. Da si tako priča. Yes. Igrali smo zajedno basket, volili se, pili sok. I prodao se. I ti mi zaviješ nož u leđa. Da. Čekaj, je li to propasno? Ja, tu u mafiji zato ide glavo. Ide. Pa dobro, ti si rekao jaja. Ja, ja nisam. Ti kažeš, ja, nisi te da dubiš čovek. Ne ukažeš jaja. Pa čekaj. Pa ne možeš to da prodaš na svetskoj sceni. I to državu predstavljaš. Znači ti moraš da rešiš ko si, šta si. Znači, moraš da znaš šta hoćeš, duješ, kome ti prodaješ, kako Putin može da ti veruje. Ajde, kažem, Putin može da ti daje oružje, nije problem. Putin voli naš narod i on će da da oružje za narod, to nije problem. A kako ću tebe ja da gledam? No, no sve znam. Znači, ti hoćeš prioritet, pa onda radi samo Evropu. Da. Kaži sutra dan, mi smo protiv Rusije. Ajde, reci, onda budi. Onda je puko. Onda je puko. A budi onda za Rusiju. Reci, Evropa nas je otrovala. Krajni cilj Evrope je da uništi Rusiju, od Hitlera je postavljen taj cilj, zato je formirana, otrovala nas, bombardovala nas, sada nam otela teritoriju, nameće nam Kosovo, to nije jednostavno prirodno da budemo s njima. Bravo. Nema dalje šta da radite. Ja... I raspada se, Evropska unija se raspada. I onda znaš ko si. Onda si, pazi, onda si deo velikog naroda i nemaš nikakvih problema. Tako je. Nikakvih problema istog trenutka ti nemaš. Ti si deo jednog velikog naroda, ruskog naroda, koji ima hipersonične rakete, ima burevestnik, koja prelazi, znači za 30 sekundi, 500 km. 500 km. To je, u ovom trenutku je Rusija u poziciji u kojoj je Amerika bila, odmah posle drugog svetskog rata, kada je jedina posjedovala atomsko oružje. Trebalo je Sovjetskom savezu 2 godine. Tu
veliku stratešku prednost u ovom trenutku ima Putin i Rusija. Zahvaljujući SSC-8, kako je u terminologiji NATO-a se zove, hipersonična raketa. Dobro, se zove cirkon. E, znači, mi prvo treba samo da rešimo, nećemo imati nikakav problem. Recimo, sad recimo, dođe vlada narodnog spasa za koju se mi zalažemo. Najbolja ekipa. Da, ne, bravo, najbolja ekipa. Najbolja ekipa, i da li je iz Čikaga ili iz Kuršumlije, da li je iz Banja Luke. Znači, čovjek koji radi u bezbednosti mora da ima veliko iskustvo sa bezbednošću. Čovjek koji u politici spoljnoj mora da zna to. Ne možeš ti, sad sam i ministar unutrašnjih poslova, sad sam i ministar spoljnih poslova. Sad sam i policajac, sad sam i ovo. Dobro, sad sam... To je, došla ekipa. Koji si, ti si selektor te ekipe? Da. Koje bi poteze, prvi 5-6 poteza, ti vukao u toj ekipi? Sad, od sutra si ti glavni selektor, mi smo ekipa i ta ekipa koja je izabrana i ti sad da vučeš poteze selektora. Pa Branko, vidi da ti kažem, te stvari se sve znaju. Te stvari su maltene aksijom. I moram da priznam i da ti odam priznanje, ja sam tebe čuo. Ti si, evo, čak ti prepuštan tih 5-6 poteza, jer sam te čuo više puta i na televiziji pratio, ti si izvanredno napravio, ali to su, kako da ti kažem, to je kao forsirano, zna se šta je otvaranje, operativni potezi, to se zna, znači mora, konsolidacija odmah, yes. Znači sve se zna. Slažeš se sa tim? Apsolutno. Znači najbolja ekipa yes. Mora imati slobodu. Slobodu, ne, a poverenje. Poverenje. Poverenje i to je ono što je vratilo poverenje ljudi, što je najvažnija stvar. Ne. Onda bi ljudi voleli svoju zemlju i svoje vođstvo, jer znaju da su najbolji od njih tu. I da ih vode najboljim putem gde treba da budu. Znači, ali prvo ono što se rekao, ko što se rekao da je najtužnija stvar, izgubiti veru u Boga. Moramo da vratimo veru u Boga. Da. Ne možeš bez toga da imaš ni nadu. Ni da očekuješ, ni da se nadaš, ni ti veru da imaš. Koje je preduslov za bilo šta da se uradi, Branko. Jer nama maltene sad treba čudo. A da bi se čudo stvorilo, desilo. Ne može bez vere. Ne može. Znači, to su neki aksiomi koji se znaju šta treba da bude prisutno i šta treba da bude povraćeno. Prvo povraćeno. E, znači, narod bi imao poverenje u najbolju ekipu. Vratila bi se vera u ljude, u narod, u istoriju, u državu. A srpski narod jeste državotvorni narod. To je Hitler insistirao i rekao u svom govoru Ober komandu Wehrmacht. Srpski narod je državotvorni narod, tom narodu ponudio sam najviše što sam mogao, samo za njihovo nemešanje, dao sam im čak izlaz na toplo more. Da, na solom. Solom. Jeste. E sad vidim, znači on te neprijatelj, najgori neprijatelj te najviše cenio. Jeste. I rekao ko si ti, da bi mi sada bili obezglavljeni kao nikad. Kao nikad. Rešenje postoji. Pa rešenje je jasno. Ali treba da se radi na njemu. Ovo je jedan od puteva. Ne jedan. Jedini put. Da. Ne, nema tu milion puteva. Da. Od tačke A do tačke B samo je jedna linija. Poštenje. Vera u Boga, tako. U državu, yes. U Srbe. Ništa drugo. Ništa. I najbolja ekipa. Najbolja ekipa. Evo, mi ćemo da završimo. Ništa, ajde u to ime. U to ime, evo, ja ću limonado. Uz Božju pomoć. Dragi prijatelji, evo, Danko je moj drug preko 30 i nešto godina. U ova tri nastavka videli ste sve. Zašto je zabranjen? Zabranjen je i od mene. Mene poneka lokalna televizija pozove, njega ne pozove ništa. Niko. Rekao je velike stvari. Ja do sada nisam čuo da je neko bolje objasnio kako služba treba da funkcioniše u odnosu na državu i naciju, kao što ste i sam rekao. A kako zapravo funkcioniše? Da. Nažalost. Znači, mi smo sada dobili, ja sam bar dobio jednu potpuno jasnu sliku, ono što je potrebno i za sve one koji ljudi rade u službi, vi ne radite ni za jednog političara, vi radite za naciju, za državu. I mi znamo da su ljudi nezadovoljni u službama. Operativci, ljudi koji su stvarno na profesionalnom zadatku odbrane države i nacije. Pogledajte ovaj intervju više puta i ja mislim da će se mnoge stvari razjasniti. Kako na svetskom nivou,
tako u ovom, ko su sve saradnici u tom zlu i u ovom posljednjem trećem šta i kako da dođemo do najbolje ekipe. Mi ćemo se truditi da ovdje pred vama dovedemo uvek one ljude koji bi trebali da sačinjavaju tu najbolju ekipu. Hvala vam što nas gledate. Koji daju svetlo.